Dobar dan, dragi moji ljubitelji dobre hrane. Ako ste gladni pre ove emisije, nešto bocite, stavite neko meze. Evo sam u Obrenovcu, Obrenovac, ovde se Kolubara uliva u Savu, a bit će još nešto, bit će naravno dobre hrane. Restoran Đukić, osnovan davne 1992. godine u Obrenovcu. Ovde je hrana odlična, restoran ima dugu tradiciju i dobro se jede. Ali pre toga idemo na brzu hranu koju isto drži moj prijatelj Đukić. Idemo proverimo šta vole klinci, šta vole mladi. Pođite sa mnom. Evo ovako, ovde imamo veliki izbor sendviča, pizza, palačinak. I ovde možete sami napraviti svoju kombinaciju. Međutim, ima onaj mesni deo, on je iza, tamo je roštilj. Dobar dan, evo ovde mi se više sviđa. Poštovanje, kako je? Evo, dobro, izvolite. Šta imate u ponudi ovako od ove brze hrane? Imate pljeskavice, ćevape, belo meso, peleći batak, dimljene vešalice, vrat, kobasice, rolovanu piletinu, pohovanu. Od pohovanog programa ima i bečka, karađorđeva, pohovani sir, sendviči. Znači, umor i roštilj, to je mnogo bitno. Jeste. I ista ova hrana je u restoranu. Zapravo iz restorana hrana dolazi kod nas, znači, tamo je priprema. Da. E, dobro, dobro. Ništa, ja bih sad probao sve ovo, ali čeka me Đuka i ne ide da idem punog stomaka tamo. Jest. Hvala vam najljepše. Hvala vam, prijetno. Prijetno. Poštovanje, si mi dobar? Evo, šta radiš? Odlično. Dobro nam došao. Bolje te naš, kako je? Evo, dobro. Hvala. Hoću, pokažemo ovaj tvoj restoran da vide i gledalci naše emisije. Pa jeste, što kaže, mi smo tu dugo, 92. godine, pa eto, što kaže, vi nam počesto dolazite, ali nikako da se usnimimo, što se kaže. Idemo sada redom. Ovo je prva sala, sve je onako sredeno. Jeste, ovo je matično, od kada je otvoren restoran, prosto ovo postoji, a ovo posle što budemo dole videli u produžetku, to je deo koji smo naknadno dodali, pretvorili neku našu lepu letnju baštu i još lepšu multifunkcionalnu baštu. Ajde da pogledamo to sve da vide. Otvorimo, zatvorimo. Putem kamere. Evo, evo. Ko u Francuskoj da si, ja? Bele stolice, sve pa lepo. Jeste, Francuska i Italija, tako nešto smo pravili. Čisto se ljudi osjećaju onako prijatno, kao kod kući. Police sa vidima koje imamo u ponudu, eto, prosto ljudi da mogu da stanu, da slikaju, da pogledaju šta imamo da im ponudimo. Trudimo se da to pretežno budu domaće vinarije i ponuda domaćih rakija. A rakije vidim da su ovaj na prvom, visokom prvom mjestu, pozicionirane. Pa jest, to zbog dece držiš ili? Šljiva je na, pa i zbog dece. Prolazimo u ovaj novi deo. Aha. Koliko je prva sala imala mjesta za goste? Pa nekih 60-70 mjesta, a ovdje sad imamo nekih 140 i dječji igrali se dole u produžetku koji ćete vidjeti. Idemo sad obiđemo. E, ovo je stvarno fenomenalno. Dobar dan, gospodin, prijetno. Ovdje nam je pokretni krov leti, znači koji može se otvara da bi dobili utisak bašte, da kažem. Hacijenda neka ili nešto tako. Otvoreno prostorom, tako. Prostor koji prosto može da se podijeli fizički ako ima manji broj ljudi, znači deo funkcioniše za privatnu proslavu, deo za a la carte, tako da eto. Imaš parking, što je vrlo bitno. Dva parkinga, da imamo preko puta restorana i ovdje na ćošku drugi parking, prosto to moramo da imamo. Za jednu kafanu to je obavezno, se kaže, ali još obaveznije da imate igralište za djecu. Jeste, eto. Jer kad dođu roditelji da mogu djecu da stave ovdje. Tako je, smatrali smo da prosto ne možemo da ukinemo to dječje igralište koje je od uvek tu, da bi dobili više mjesta za sedenje, ali što kaže, svi smo roditelji ili sad, ili smo imali tu malu djecu. Prostrano igralište, to je mnogo bitno. Jeste, jako bitno da roditelji, to jest gosti, mogu svoju djecu da puste na igralište, da što kaže, sede na miru i da ne razmišljaju koliko toliko je njima da imaju, da predahnu. Za djecu ima i to je prelepo, a za odrasle? S obzirom da smo se ti čuli, da me nisi iznenadio, što se kaže, potrudit ćemo se da spremimo u današnjoj nekoj prezentaciji restorana sve što spremamo od domaćih proizvoda, znači oni koje mi proizvodimo. Bogi je odrastao u kafani, 32 godine u kafani nije malo i sada se to vidi. Rezultati su vidljivi, hrana je fenomenalna, ambijent i osoblje vrlo ljubazno. Sve je onako pravo kafanski, kako treba da bude. Bogdane, evo, sedo smo na 100, ide lagani doručak. Reci mi, od kad traje ova priča da se naši prijatelji... Čekaj, polako sad. Znači, prvo, kako... treba da dolikuje, što kaže. Dobro.
žuri. Jeste, trčiš pred rudu. Znači, lagano. Jedna rakijica za početak. Ali jedna samo. Samo je pojedna. Jer sam rešio u zadnje vreme da malo budem. Eto, neka preporuka naša bude od naših drugara i prijatelja iz manastira Lelić, njihova rakija od suvih šljiva. Živjeli, živjeli. Koliko godina postoji? Jeste, porodični restoran koji postoji od 92. godine. Trudimo se da hranu koju, to jest namirnice koje koristimo u pripremi i budu od domaćih, to jest lokalnih dobavljača. Da se znao, dakle? Jest. Trudili smo se i za decu da, kao što smo im obezbedili tamo prostor za igru, da za njih napravimo za naše male drugare male jelovnik, to jest deči jelovnik, da oni mogu onako da roditelj ne mora da plaća celu porciju za dete, prosto da bude jedna mala porcija za njih, čisto da pojedu nešto, što se kaže, da zadovolje. Znači, vodi se računa o svemu. Jeste. Pa pre svega smo, ja mislim, jedan porodični restoran, pa nakon toga čak i ljudi koji su došli sa porodicama, kasnije oni dovode svoje poslovne partnere kod nas i eto, to se malo proširila priča. Koliko je to godina? 30? 32 godine. 32 godine, malo li je? Pa, pošto smo krenuli sa kako običaj nalaže, sad malo predjela. Da može. Da probamo, pa ćemo... I od kratko lica nisam video, znaš ono ranije kad se išlo po... Pa jest. Ovo baš i nije malo za dve osobe. Pa nije, ali ajde. Od ptice mleko. Pa dobro, ali eto, čisto da zašarenimo, da probamo od svega pomalo. Ovde imamo grilovani sir sa suvim šljivama i njeguškim pršutom. Ovo su nam brusketi sa domaćim kačkavaljem i salsom od paradajza i isto takođe njeguški pršut. Ovde gore domaćih belog sira, kajmaka, čvaraka. Čvaraka. Jeste. Kulen u kati. Kulen u kati, jeste. Belo lučena. Što se lepo znaš. Belo lučena, sa puno belog luka. Goveđi svinjski pršut, crveno lučena i kiselo kupusa. Još je sezona kiselo kupusa. Jeste. Vruće lepinjice uvek služimo u restoranu. Znači, kada dođete, poručimo, malo smo sad, što kaže, zbog ovih mlađih modernizovali, malo fokaća, malo domaću lepinjicu, vruću iz naše tamo peći. Hvala. Hvala puno. Skromna srpska trpeza, a samo doručak. Da, skrom. Za početak. Za početak. Uvijek govorim to, Nemci prave rođena za 20 ljudi svojim okom, što mi doručkujemo. Pa neke stvari izgleda nisu prihvatili od nas, toku su bili godina. Ne nađoš se to za uzmu za... Ja mislim da je ovo stvarno meraklijski, nešto domaćinski, što posjeduje naše restorane, naše kafane. Srbi mnogo vole kafanu, jer kafana je institucija. Pa ja mislim da se ljudi malo i pogube kod tih restorana. Mislim, čovek zna se šta se voli i šta je prodajno i da tu ne treba previše eksperimentisati. Bitno je samo da se ljudima posluži kvalitet. Dakle, krenem. Pa evo probamo sa sirom, pošto je on topao, da se ne hladi. Ajde, ovako. Jeste, i ja ću se poslužiti. Uvek tu malo ove suve šljive možemo dodati uz to, kažu, jedno s drugim. Zdravo, pre svega zdravo. Šlipovac. Šlipovac. Također dobavljač, jedna mala mlekara koja je se bavi isključivo proizvodnjom njega. Slučajno smo došli do tih ljudi i opet dugogodišnja saradnja. Uglavnom, saradnici sa kojima sarađujemo što se tiče namirnica su dugogodišnji. Znači, da se ponovimo, domaći čvarci, kulen domaći u kati, njeguški pršut nije naš, što kaže ne možemo, on je crnogorski, i domaća goveđa i svinska pršuta. Od istog njeguškog pršuta je ovde u kombinaciji sa domaćim kačkavaljem, nekom salsom od paradajza i belog luka su napravljeni brusketi. Naravno, znamo da je to italijansko jelo, ali prosto mi smo ga prilagodili malo našem podneblju. Vidi, sve što je na stolu je bajno na pogled, a ovo sve što sam probao je domaćinski i preukusno. Evo, verujem. Hvala puno. Drago mi da je tako. Da ne pričam u praznu priču. Ovo je samo jedan deo, da kažem, predjela, to jest mi ovde smo jako popularni, vodili smo za neki nivo da ljude smo navikli na dolaze kod nas na doručak. Mi smo malo preterali ovde, ali u suštini imamo i onu klasičnu ponudu doručka sa domaćom palentom i kiselim mlekom, opet uz dodatak neke njeguške pršute, domaće kobasice sa kačkavaljem koje idu uz
pržena jaja, kako ko voli, neko na oko, neko kajganu, neko omlet, sve vrste tih omleta, nekih sendviča. A za nas ove koji su malo stari, ima neka rakica dodatno. Pa dodatno rakica. Bić. Nadam se da si uživao u ovom početku druženja. Starter je odličan. Tako da imamo neku ideju da sad još ti malo u kuhinicu. Obožavam. Sa kuvarom da pripremite vas dvojica zajedno nešto. Idem. U ovom restoranu se zna odakle koja roba dolazi. Pogledajte ovu slaninu. Tri jezika govori. Iš, prava. Imati adidasku, a imati ovu sa malo više belog, da naš starije. To je lek, zdravlje. Ala cvrči. Ćuretina sa mlincima. Samo ovde u restoranu Đukić. Obrenovac. Atika, srećan rad. O, deki, desi. Šta se radi? Evo, sečemo goveđu. O, ljudi, pogledaj evo. A? Taman mala masnoća da ima. A miris? Lepo suvo. Ukusno, mirišljivo. Sa ovim ovde, ja ne znam, ima li neko bolje mjesto od ovog ima? Ne. A? Pa... Pršut, ali ima goveđi pršut? Pa goveđa, svinjska, njeguška. Njeguška? Da. Kaštradine, jagnjeća, kako to ide? Pa da. Ima i to? Ima. Te tri stvari mi na dvoj. Šta ćemo pravimo danas? Kobasicu u testu. Može? I picu. Dobro. Pravi kuvar. Acika, šta radimo sada? Aj, pomaži, pomaži. Ja ću napravim kobasicu u testu. Prethodno smo kobasicu ispekli na roštilju. Dobro. Domaća kobaja, domaća, tanka crevo. Da, naša kobasica. Uvek ista. Da. Isto ovako meso i brzu hranu što radite gore. Tako je. Temperatura je jaka, tako? I to je naše testo. Mi stavimo i damo senf. Kobasica. Ovo je ozbiljna porcija, tako? Tako je. Tako je. I kačkava. Može pomoći prijatelju? Ma, naravno. Ćuram na svadbu, ali nema gde. I ovo se peče. Zapeče se. Dobro. A sada bi ja picu neko napravio. Pičeš picu. Aj, pusti mene, nisam ja tako loš. Ruke sam pravo, sanitarnu križicu imam. Može i ovako. Može. I ploča mora da bude dole ova mermerna. I lagano se vrti, ali... Da. Sad pred kamerama. Pelata ne smete puno ostavljate, da ne bude otužna. Sir, neka mocarelica da bude. Aha. Tu ne može se promaši. Fungi. Tako. Ne treba pretrivati. I pošto je juneća, da bude ovako. Ipak da ne preterujemo. E, sad beše, ovo je za ovaj pokret. Dobre, iz treće. Sad se namesti. Pa i nije nešto, ali možda prođe. Proći će. Na jedno mesto. Ovde. Evo ga. Ovo je samo jedan deo, je tako? Tako je. Sad ti to dorađuje. Tako je. Slajenica. Prvo luk. A luk, da. Bez crvenog luka ništa. Da, je posebno malo i slanenicu, malo ovako, belj. Uvijek neka budete, ta je zdravija. Da. Ta je zdravija za pluća, a i ukusnija. I vraćamo da se zapeče. Može. Deki, vadi, ti si pravio. Ja sam odgovoran. Jeste. Nemam baš mnogo iskustva, ali ide mi ovo drugi. Nije loše. Nije loše, može da prođe. Dobro, ovo ne ide pred gostje, sad nemojte da me držaš. Evo neka bude jedna maslinica. Možda ne izgleda ovako bajkovito, ali verujte mi, ukusno je. Evo te miriš. I treba se... Lepo miriš, lepo. Treba se okladiti, treba se okladiti. Da, treba se. Evo. Ovo se traži. Evo, ova je pobegla. Malo dovolj da je vratim tu. Ovo imate, pojete samo ovde u Brenovcu. Restoran Đukić. Dve kobaje, ovo je porcija od 400 grama. Pa tako je. Mašala, testo, fenomenalno, luk i slajnica.
Tako radimo mi majstori. Dobar dan, može jedno pitanje? Kako da ne? Zašto volite ovaj restoran? Pa, u ovaj restoran volimo često da dolazimo zato što standardno održavan kvalitet hrane, dobra atmosfera, dobar ambijent. Ribu. Ja obožavam ribu i salate. I čorbice. To su znači tri favorita. Evo meni iz kuhinje. Da probaš što sam ja pravio. Ja hoću kobasice, evo jedva čekam da probam. Ali, ovo ne valja da se ladi. Pogledaj, teletina. Teletina se topi. I mora da se topi, znači mi veće tele od 80 kg ne koristimo prilikom pripreme ovog jela. Sprema se teletina 12 sati, domaći kajmak i tu nema greške. Nema šta da se pogreši. Kobasica je naša domaća koju mi pripremamo. Kobasica u testu, vidjeli smo kako si je pripremao. Svo testo je. Jeste, domaći testo. Mi pripremamo i testo i pečemo ga, što kaže, prilikom svake poručbine ništa nema unapred ispečeno. Ćevapi također, oni su sveže roštili meso, sve je vrelo. Kajmak isti svuda. Domaći? Domaći ćevapi, domaći mleveno meso koje mi pripremamo. U suštini za ljude koji možda i ne znaju i nisu iz Obrenovca, mi imamo znači, sve to kobasica, mleveno meso, vešalice, dinjeni vrat, sva ta neka mesa mogu probati i u našem fast foodu koji se nalazi u gradu. I to lokalci znaju što se kaže. I catering radiš? I catering i pice, ono isto što kaže i pizzerija. Tako da sve smo nekako uobličili, ali nama je na la carte restoran ovdje akcenat za celokupno poslovanje. Sve radimo pod istom firmom, ali eto, prosto nam je ovo najbitnije. Ćevapi po mom ukusu, osim krompir. Eto, kad probamo, kad ima ovakvih džakonija. E, pa dobro, to je ali starinski, oni ćevapi, juneći, crni luk preko, malo propržen, paprika ljuta i kajmak. Savršeno. Savršenstvo. Da ne hvalim. Ne hvalim ja. Ali stvarno je prekusko. Previše. Sama vidjeli ste i ovdje, osim sad toga ambijenta, nekog domaćinskog i svega, i ljudi koji su zaposleni tu su uglavnom dugo godina već tu, ne menja nam se... Ekipa mora bude. Da, ekipa nam se ne menja. U suštini ima nas i starijih i mlađih. Reci mi, sve ovo si preporuka Božino vino, pa tako? Pa ja sam se dvoumio, da, na kraju je izbor pao na regent Aleksandrovića, tako da to njim prosto nema greške, ali eto... Forsiraš sve domaće? Moj neki favorit. Forsiraš sve domaće, to mi se sviđa. Ma da imaju oni dobar rodoslov, ali on je malo onako... Dobro, nije za šire masi. Za svaki dan? Malo, da, ovo je već onako vince pravo. Domaće vina, da, pa u suštini gledamo, da, i domaće vina da služimo u restoranu, prosto kad dolazi gosti sa strane, iz inostranstva i zašto im ne ponudimo domaća vina. Ovo je naše i ja ne znam čoveka koji je došao iz inostranstva i da je rekao da nam je hrana ne loša, nego da kao, pa znači nije nešto. Svi su rekli da je najbolja i odlično. Pa evo, i to je prvo sa čim se mi ponosimo kad dođu gosti. Zdravlje. Imamo jako puno gastrobajtera i ljudi koji se užele, što se kaže, domaće hrane i sve. Da. I onda oni tu njih ne interesuju, ni tagliatelle, ni riba, ni ovo, ni ono, ćevapi, vešalice, kobasica i to im je, nema greške, oni to baš i hvale. Ja kažem opet, ja pričam iskustva gostiju, to je dostupno i na našim Instagram stranicama i na recenzijama na Google. Tako, nema laži, nema prevara. Nema, prosto. Pogotovo sad je protok informacije jako veliki, tu nema. Ne možeš, možeš jednom, biste rekao sam malo pre, jednom možeš da zezaš, a već drugi put jako teško. Drugi, ako ti je ortak, treći put već nema tolerancije. Znači, ljudi uvijek misle, drži restoran, njemu je lako, ali što kaže šta si za brda valja, to niko ne vidi, i problematiku i sve ostalo. Da uvijek bude isto, što je mnogo bitno. Jeste, znači ne možemo ni dva puta dođete da ova kobasica ili ova pljeskavica ili šta smo već iznali ovdje sve, mora biti svaki put isto, ili barem bolje, ali ajde, zadržimo isto. Ti koji domaćin treba da jedeš. Ja hoću, eto što kaže, pričamo, pa je rekao da ja ću kobasicu da održim obećanje. Ajde. Da vidim samo da ne možemo da uđemo u dalje pregovore tvojeg angažovanja iza kamere. To je to? Nema razlike. Nema razlike? Odlično. A ne, lako je kad imaš ti gotovo već testo. Da budeš naučnik.
ali dobro. Kad sa ljubavlju pripremaš hranu, mislim da tu nema greške. Tako da... Daniela, stvarno, i ti i ja duzano pravimo nešto, pa neki detalj se osjeti pri spremanju. Uvijek neko da neki začin više. Dobro, restoran mora da ima i nomenklaturu i gramažu i... Jeste, pa ja kažem njima, oni kažu šefe, možda je bolje da damo malo više te morske soli, nekog šajnog bibera, nešto. Mm. I tu je uvijek polemika da li je to ispravno ili nije ispravno. Prosto zato što su ukusi kod ljudi različiti. I onda mi je bolje da bude možda malo neutralnijeg ukusa, pa ako neko želi da to sam ovaj... Ovi mladi vjerojatno vole ovo. Pa, treba se. Ova moja generacija i malo mlađi. Bel luk je bel luk. E, sad, oni neće da... I ljuta je ljuta. Pa, jest, ali ajde. Što kaže, za svakog po nešto se nađe, jest. Tako da, to je to. Dobro vidim, dobra klopa, dobro društvo. Muziku imaš? Muziku... Kad je aktualno ono, decembar, mjesec uoči novogodišnjih praznika, ispratimo sve ove druge praznike, dane zaljubljenih, 8. martove. Ovdje je lepo, jest, da, privatne, muzika, atmosfera. Privatne proslave su također aktualne kod nas, to vidim sve na našem sajtu. Može se pogleda lepo prezentovano od tih set menija dostupnih koje su za sve vrste svečanosti. I ono što ja znam, znači vikendom se ovdje traži mjesto više. Obojezan je... U suštini je potrebna rezervacija. I kad krene letnja sezona, kad malo otvaramo taj kroj i lepo vreme, uveče gledamo da ispratimo sa nekom laganom muzikom, čisto da nenametljivom onako. Zbog varenja. Zbog varenja. Od 30 godina ste u ovoj priči, Đukići, ima raznih dovoljstina. Ajde, sjeti se nečeg ili nešto neku. Pa znaš šta, ja često volim da ponavljam jedan vic, to je ono, prepričava se taj vic ovdje, što kaže, godinama već. Ali tiče se restorana i te kafanske priče, kaže kad ode Sulja i Muja pričaju tradicionalno i kažu, pita Sulja Muja, je li Muja, što ti ideš stalno u restoran, uvek odelo kravata, nikad ne ideš onako ležerno. Pa znaš šta kaže, kad se novo napijem, kaže, a loše si obučen, oni kažu, vidi, napila se seljačina. A kad si lepo obučen, oni to budu malo fini, kažu, gospodin je malo popio. Što kaže, živa istina, ali eto. Pa jeste. Što kaže, to je to. Baklava sa malinom je naš jedan od, možda je domaći kolač pre svega, stari recept i jako prodajan, vidjet ćete. A što se tiče drugog kolača, pa eto, nek bude i pistač malina kombinacija. Može, neka malo modernija varijanta, a slične sadržine. I moj ti je predlog, ako nemaš rakiju od maline, da obavezno to služiš s te kolače. Imao. E, a imaš se. Imao. Nema iznenađenja. Odbilja kuća. Druže moj, je li to to? Jest. Naša pita sa malinom, baklava sa malinom, kako god. Njih nećete pogrešiti. Ovo mi se sviđa, gladne oči, gledam. Nisam mi dodala gledamo to. Ovo je pistać malina. Eto, napravili smo dva slična kolača, a opet različite. Uzdravlje, život i meni, 100 godina. Živjelo i ti meni. Imaš troje zlatne dece, ima ko te nasledi. Ima šta nasledi, svaka čast, prava domaćinska priča i samo ako nastavite. Ja ne vidim, nemam, i da hoću nešto, nemam šta kažem. Bukvalno sve što se iznad nas, to je bilo fenomenalno. A vi, dragi gledalci, jednom nedeljno morate ići u kafanu. Ko ima uslova, može i dva puta i tri puta. I vidimo se 7 dana, živi bili 100 godina. U zdravlju. U zdravlju. Živjeli.